Specifično raspoloženje dan pred novogodišnju noć po pravilu obuzima veći deo nacije. Osim planiranja kuda za doček, tu je kupovina poklona bližnjima, nabavka novogodišnjih ukrasa i neizbežno kićenje jelke. Možda zbog vremena koje svakako nije zimsko ili ekonomske krize, novogodišnja euforija se dan pred doček ne osjeća na ulicama Mladenovca. Sve manje onih koji razmišljaju o novogodišnjem slavlju, jer je za dobro provod i atmosferu potreban novac. Većina porodice novu godinu dočekaće po tradiciji u kući, a i za takav doček, kažu, potrebno je dosta izdvojiti. Kući. Zato što radim do uveče, pa onda malo, dok se odmorim, taman kući. Kući sa decom, sa familijom i tako. Malo bogatija trpeza? Da, bit će. Koliko će trebati novca za trpezu? Dosta, boga mi. Prilično dosta. Šta spremate? Sve živo. Malo pečenja, malo roštilja i tako. Spre svojih mogućnosti bit će nešto od mesa, piletine i tako. I koliko je novca za to potrebno? Pa koliko? 2-3 hiljade. Moja penzija je samo 6 hiljada, sam minimalac. Ne znam, ne idem nigdje na doček na moj tatine kući. Trpeza? Zna se. Podvarak, svinjsko meso, to je to. Malo se bolje pripremi, trpeze, ono što kaže, malo bogatija, kući žena, dete i tako. I koliko treba novca za tu bogatiju trpezu? Za tako nešto malo treba preko 10.000 dinara. Kući sa porodicom. Koliko treba novca? Pa oko 5.000, zato što je malo svečanije ručak. U Smederevo najverovatnije, sa drugaricama, verovatno neki kafić. I koliko će trebati novca? Pa ne znam, tata mi plaća. I? Ja idem sa društvom iz osnove. Ne znam koliko para i to je to. Jeste sve pripremile? Jesmo, da. Pošto radim u medijima i jako sam umorna od nove godine, meni je najteža sezona nova godina. Tako da kad završim svoj posao koji radim u medijima, onda mi je samo do odmora i za to mi ne treba mnogo para. Ali čini mi se da ove godine koja je možda najteža pred novu godinu, se ne osjeća nikakav nedostatak novca. Prosto ljudi su se pripremili svako na svoj način kako će da potroše što više za novu godinu. I to je valjda taj neki životni elan koji nas drži. Svako na svoj način i u svojim mogućnostima će prevazići svoje mogućnosti. I mislim da ono što je zapadnjačka potrošačka groznica, to je za nas prosto način za preživljavanje. Tako mi preživljavamo. Tako što smo stalno iznad, malo iznad svojih mogućnosti. Vreme je slavlje i sezona poklanjanja, pa je neizbežna dilema kako da u raskoraku između želje i para iznenadimo i obradujemo najbliže. Oni sa plićim džepom odlučit će se za neki CD, knjigu, za najmlađe, igračku i slatkiše. U svakom slučaju, da nekog obradujete, potrebno izdvojiti minimum od 300 do 1000 dinara. Ni ispod jelke, procenjuju trgovci, neće biti toliko poklona kao prethodnih godina. Ovih dana najviše kupaca ima u prodavnicama igračaka, a šta će se naći u paketićima, određuje novčanik.